da ti ruke pruži, da ti srce da, jedini na svetu Beograd to zna. Je li tako? Da, mislim, malo sam se osjetila prozvanom. Ima potrebe. Vidi šta smo rekli, na kraju se kaže dobrodošli. Da, ali čisto da vas samo pomenemo da svi vi koji ste rolala. Dobro, nema veze. Vidi, da ti kažem. Jeste, Beograd to zna, ne mogu da kažem. Zna zaista. Život u velikim gradima često zahteva i promenu načina života, i promenu načina stila i ako se prilagodiš, dobrodošao. Dobrodošao si, tačno treba se prilagoditi, apsolutno se slažem. Ali i to je tačno, velike gužve, šta se dešava? Ušteda vremena i novca, dobra zabava, ali i šmekerski izgled najčešće pružaju dvotočkaši. Slično kao kada se nađete na recimo italijanskoj obali, dobro, može i grčka, ma koja god da je obala, nije važno. Sad je zamišljam, već imam neku lepršavu haljinu, pa neki šešir, slameni. Šešir i haljinu, dobro, haljinu da. Haljinu da, definitivno, ali šešir možda na filmu. Mislim, kako se vratiš u realnost, ume šešira mora da ide kaciga. Da. Dobro, šta se prvo raznežiš priču i onda prekineš nit mašte moje divne. Pa dobro, vi žene sanjarite, razumeš, a mi muškarci smo tu da je nekako da vas čuvamo. Nego da se mi vratimo na malo prepomenute dvotočkaše. Dobro. Prošlog vikenda održan je međunarodni skup vespaša i naša Katarina je bila tamo. Za malo da nam je ukradu i odvezu na Vespi. Pa verovatno se prilagodila, da ne kažem uklopila. Jedna mala dama šeta uvek sama, šta je to, šta je to? Zašto šeta sama kad je lepa dama? Šta je to, šta je to? Ne ovako. Za vas je varjača, ne motor. Evo te Stanko! I motorizovana šiziko. Treba da poje. Šta je to? Dečko taj se krije, rodio se nije. Šta je to? Šta je? Već ovako. Zato mala dama šeta uvek sama. Međunarodni skup vespaša okupio je više od 100 ljudi iz regiona i iz raznih delova Evrope. Naravno, sve ih je okupila Vespa. A mi smo izabrali jednu na kojoj se nalazi mapa Beograda. Na njoj se svakako ne možete izgubiti u našem glavnom gradu. Mi se nalazimo trenutno negde ovde, a zatim će se oko 100-ak Vespi provozati kroz glavni grad, kroz Beograd. On ima čudesnu moć da svetlom ispuni noć, belinom osmeha svog razgoni tugu. On ljubav svakome da i vrata otvara sva, ko stari voljeni drug uvek je on. Kroz ulice srpske prestonice su krstarili Rumuni. Let's say a combination of both. Da kažem, došli smo iz dva razloga. Zbog ljubavi prema Vespi i da upoznamo Srbiju, jer smo komšije i jako nam se sviđa i ovaj grad i ova zemlja. Kanađani. Od uvek sam voleo Vespe, imam 3. Gde god sam živeo, imao sam svoju Vespu. Sad sam trenutno u Srbiji. Kako ti se sviđa da se voziš kroz Beograd? Da, jako je zabavno. Grci. Članovi smo Vespa kluba i zajedno smo došli. Imamo prijatelje vespaša u Beogradu i volimo da uživamo na ovaj način. I došli smo ovde da se svi zajedno lepo provedemo. Hrvati. Nas troje smo došli iz Dubrovnika jer odaziv bi možda bio veći, ali dogodilo se isto kao i ovdje, kiša, tako da je ostalih troje što su misli doći odustalo. I naravno, duhoviti i zavodljivi Italijani. Vreme nije bilo lepo, kiša je padala svaki dan, a danas čudo, prelep dan, tako da je okej, sjajan događaj i naravno prelepa dama. Vespaši, kakvi su to ljudi? Jednostavni, ludi, željni avanture, provoda i tuženja i to je to. A neki na njoj temelje svoju ljubav i način života već dugo. Dakle, ovo je najstarija Vespa koja se vozi Beogradom. Od kad je ta Vespa? Ja sam najstariji član kluba. Koliko ste vi stari, koliko Vespa? Ja imam 73 kune, a Vespa je kod mene od 63. godine, a ona je 53. napravljena. Upoznao me je pre 45-6 i zbog Vespe me je upoznao i cijelo vreme smo zajedno. I ja pratim sve ovo ovako sa njime i drago mi je mnogo, prijatno mi je. Drago mi je da vaša ljubav i ovo sve traje. Uživajte.
ti živiš srcem uvek mlad, mlad. Beograde, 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 svi vole tvoje raspevane ulice. Beograde, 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 Beograde. Ljubitelji ovih dvotočkaša došli su najpre da posete muzej Vuka i Dositeja, a zatim da se prošetaju i provozaju kroz Beograd. Mi dalje nismo mogli sa njima. Logično je, nemam svoju Vespu.